Upravo ovo što je gospodin direktor govorio o svetu, mene je podsjetilo kako se u stvari nama svet smanjuje i ideja festivala jeste da sve svedemo u jednu tačku, u tačku Alef, da bar nekoliko momenata možemo tu da vidimo sve i zato imamo, zato je 10 godina, ja sam eto sticam okolnosti zajedno sa Savom Damjanovim i Milardom Pavićem bio u tom organizacijom odboru prvog Proza Festa pre 10 godina, posle toga nekoliko godina nisam bio, sada sam ponovo poslednjih nekoliko godina i kao izdavač sarađujem sa Proza Festom, odnosno preporučujem neke od najznačajnijih svetskih pisaca, među njima je i ovogodišnji naš laureat Guillermo Martinez. Dakle, čini mi se da je ovaj festival postiga upravo tu svrhu da bude ono za Novi Sad, za ljude, za srednjoškolce i za širu kulturnu javnost, ono što je na nekom nivou zabave, možda egzit, čak čini mi se u žargonu, deca i pričaju, ovo je literarni egzit, međutim, Mamula me odmah ispravio, kaže, ne, nije, to sam rekao na prošloj konferenciji, Mamula me ispravio, kaže, ne, egzit je u stvari zabavni proza fest. U svakom slučaju pokušavamo da najbolji iz sveta vidimo ovde i zaista u ovom pres materijalu ste videli ko je sve bio ovde, ko je sve dobio nagrade, da ne ponavljam, to je fascinantno ovako sada sa 10 godina distance kada pogledamo, a ovogodišnji gosti su isto tako po svemu posebni. S jedne strane tu je Sava Damjanov, profesor, pisac, utemeljitelj ovog festivala, to je u stvari njemu možemo da zahvalimo tu ideju komunikacije sa decom. Dobio još ono što je bitno reći, većina pisaca su malo vrtela glavom kada razgovaramo, doći će ovde neki učenici gimnazije će razgovarati s njima, kao kako će to izgledati, međutim kada odu, oni svi bezrezervno kažu kako su to u stvari možda najbolje književne večeri u nekim karijerama koje su trajale po 30-40 godina književnim, zato što deca pitaju tako nevina, tako sa prvim idejama, u stvari ono što možda književni kritičari posle 30-40 godina rada dođu do takvih stvari. Tako da u svakom slučaju dobijamo prave razgovore, prave priče i u gimnazijama i ovde. Ja sam prošle godine bio u gimnaziji Isidora Sekulić sa Samantom Schweblin, recimo isto argentinskom književnicom, gde sam video izuzetan razgovor dece i nje. I svaki razgovor ovde u kulturnom centru je izuzetan. Osim, znači, Save Damjanova, tu je Lidija Dimkovska, izuzetan makedonski pisac, možda po najbolji jedan, mada je to već treći makedonski pisac koji dolazi na Proza Fest, posle Goce Smilevskog i još nam je neko bio, Aleksandra Prokopijeva, i tako je, četvrti, zaista se pokazuje da ta makedonska književnost koju možda sada, otkako nismo u istoj zemlji, ne pratimo možda dovoljno dobro, međutim, ona je dobro propraćena u svetu, Lidija je prevedena na sve veće evropske jezike, dobile za knjigu Rezervni život nagradu, evropsku nagradu za književnost, tako da nam je izuzetna čast što je tu, kao što je tu isto jedna od najznačajnijih savremenih turskih spisateljica Oya Baydar, koja možda malo i kod nas je ta književnost prekrivena TV serijama, svi prate TV serije turske, a Turska ima odličnu književnost i prosto treba da se upoznamo i ono što je zanimljivo, duboke su veze. Kada čitate recimo Andrića i čitate turske pise, vidite da tu postoje neke dubinske veze između nas potpuno i mislim da će to biti zanimljivo ovo gostovanje. Nije turski pisac samo Orhan Pamuk, koji je naravno postoje mogućnost da i dođe na ovaj festival i verovatno će doći u nekom momentu u Novi Sad, ali recimo dok on ne dođe, tu je Oya Baydar i nećete zažaliti. Tu je Vladimir Kecmanović, sve popularniji naš savremeni pisac, Mario Ligori takođe, Italijan koji je naš sugrađanin, koji govori srpski skoro i piše na srpskom, ali govori srpski bez akcenta, skoro kao da se rodio ovde, a on samo par godina živi u Novom Sadu. To je isto fascinantna stvar. I tu je gost iz Hrvatske, Robert Perišić. I naravno, Guillermo Martinez, ja bih želao posebno da kažem, Guillermo Martinez je u našoj kulturi već više od 2 decenije prisutan. Evo ovde vidite 5 knjiga od povesti o Rodereru i Maestrove žene. Mislim da je povest izašla 89. godine.
Bratstvo jedinstvo, to je znači 89, a to je sad već 27 godina. Znači neko ko se rodio kad je izašla ta knjiga ima 27 godina. To je prva knjiga njegova ovde predstavljena, a prošle nedelje upravo evo ovih dana je znači izašao, to su bila 4 romana, ali je meni je drago da kao izdavač da je Agora objavila prošle nedelje knjigu Odvratna sreća, koju su izbor napravili sam autor i Branko Andjić. I zaista pre pola godine na istom ovom mestu smo se mi dogovorili o toj knjizi kada je Guillermo gostovao drugim povodom u Novom Sadu i evo sad je on tu ponovo, imamo izbor priča, a on inače pre 2 godine upravo za tu knjigu, odnosno za deo te knjige dobio prvu nagradu Garcia Marquez koja je utemeljena za najbolju priču, preveden je na 36 jezika, izuzetno je popularan i smatra se jednim od najboljih argentinskih pisaca današnjice, što je izuzetan kompliment kada znamo ko je sve pisao, ko je sve Argentinac, od Borgesa, Cortazara i nadalje do savremenih koji su izuzetni.